ja nikad nisam videla, recimo, žilu na njegovom vratu dok peva. To je toliko lagano izlazilo. I vi mislite kako je moguće da ovaj čovek ovako peva? Zar za mene nema malo nade, malo sreće? Prisećam se da ga zapravo nikad nisam dobro upoznala, ali sa druge strane mislim da je i pred njim samim ostalo mnogo tajni o njemu samom. Sliku tvoju ljubi. On je imao svoj način bitisanja, života. Toma je bio Boži čovek. Čekaj me, ja ću sigurno doći, samo me čekaj dugo, čekaj, ti kada duge noći, srce prekriju tugom.